Zdravo youtuberi, sa vama sve za PC. U ovom videu ću vam pokazati dve dobre zamke za zombi. Prva zamka je ova sa vratima. Zombi uđe tu i ona ga zatvore. I ona ne može da izađe jer je dug. A druga zamka je isto ovako ploča na koju zombi nagaze i padne ovde i ovo ga ubije. Sada ću vam pokazati kako se prave te dve zamke. Prvo ova sa vratima. Uzmete ovako, stavite vrata i uvek na levu stranu postavljate, jer na desnu neće moći da se zatvori. Postavite ploču dole i obsidijan gore. To je ta zamka, a sada druga zamka. Iskopate više od 4 dubinu, 4 kocke, da ne bi zombi mogao da izađe. Na drugu ispod stavite dinamit, a iznad dinamita bilo koje, trava, pesak, kamen, a pesak je najbolje da se stavite. Stavite ploču, ono prokladne, ja, ubijam. To je to. U sledećem kliku ću vam pokazati još jednu mnogo bolju zamku kada se radi ispod zemlje. Ćao.